Red televizija predstavlja emisiju Ne gledam ti ja to i segment kada nam dolaze divni gosti, najavljuju sjajne stvari. Ovog jutra možemo da pričamo o jednoj fenomenalnoj devojci ovde s nama, ženi. Po prvi put sa nama u ovom izdanju, ljubičastom sakovu, supruzi. Milica Vasiljević je tu, dobro jutro, dobro dan, bravo, To je to. To je to, pa evo, bolje vas našla ovde, baš mi je lepo, malo novi ambijent. To je najveća laž koju sam ja izgovorila kad sam došla da radim ovde. Evo, dobrodošli kao naš prelepi studij, kaže Đukić Kristina Mojno, bravo. Okay. Nije loše kažem da zeleno odmara oči, što je skroz okej. Okay. Zeleno odmara oči? Da, odmara oči, zato su table u školi zelene. Aha, ali tamno zelene. Zim zelene. Su to oči zelene? Pa tako nešto. Zelena kasta, bravo kasta, zavisi kako mi je raspoloženje. Znači sad je, kako je sad raspoloženje? Okej okay. Sad je okej, okay. Dobro, da, o čemu pričamo? Pa pričamo o plesu, naravno o mojoj omiljenoj temi, uz naravno muziku i sve što ide uz to. Možeš nam slobodno ti reći da ne pričamo mi koji ne znamo o čemu se radi i šta nas to tačno očekuje kraj meseca? Kraj meseca, da, tako je. Tačno za, da kažemo, mesec dana, 30. novembar. Po drugi put u Srbiju dolazi svetsko takmičenje World of Dance. Moramo reći da smo prilično uzbuđeni. Prošle godine smo imali vatreno krštenje kao prvi put i prošlo je fenomenalno. Tako da, evo, ove godine nas očekaju još više učesnika i naravno mnogo dobre zabave, a pored svega toga, lepog i zabavnog, imamo naravno i malo nekog edukativnog karaktera. Svega pomalo. Od svega pomalo, jeste. Dakle, nije samo da idemo đuskamo, nego će postojati, verujem, neke radionice koje će neki svetski instori da drže, jel tako? Tako je, tako nešto je. Možemo da najavimo toga, da znaju ljudi što nas čeka? U suštini, naravno, jedan od članova žirija biće poznati koreograf iz Royal Family trupe, to je sada svetski poznata, ti znaš. Znam bio. Da, prošle godine nam je bilo fenomenalno kad je bila Kobrin. E sad, ove godine nismo još uvijek sigurni ko će da dođe, ali svakako dolazi jedan predstavnik Royal Family-a i još uvek ne znamo tačno kada će biti seminar, međutim, naravno, svi će biti blagovremeno obavešteni i sve će to postojati na World of Dance Instagram profilu, tako da svi će biti obavešteni, apsolutno. Da, inače, ljudi koji ne znaju World of Dance, stvarno, jedan od najvećih plesnih takmičenja, najveće na svetu, možemo tamo da pogledamo da vidite otprilike kako to izgleda, pa ćemo se vratiti brzo. Inače, obožavam reggaeton, to kad vidim to mi je. Taka, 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 pa ima i toga. Sad bi ti pokazao, imam moment, ali nešto sam se... Nisi prilici, ne možeš ti da se smeješ, a ne da igraš. Ne mogu da se zasmem dobro, ali ovo su, mislim, možete primetiti, ovo nije ni malo lako, ne može ovo svako. Ne, u stvari izgleda lako, ali ko proba vidi da je daleko od toga. Pokušajte samo prste, ovako ritmo pomarate, pa ćete vidjeti. Pa to je, zaista, ples je na jedan težak sport, zaista, i kondicija, i trud, i rad, i disciplina, i sve što vreme koje treba da se uloži, da bi nešto izgledalo iole dobro, a ne savršeno. To je baš ozbiljan posao. Pričali smo više puta, naravno i kad si nam gostovali, naredili smo sve neke lepe stvari i umeš da budeš stroga, ali to tako malo i valja. Valja se kako. Tako je, bez drugačije ne može da si dođe neko rezultata. Jel spremate nešto za ove World of Dance, da se desi nešto naše domaće? Da, spremam, naravno, ja spremam neke grupe, pa ćemo da vidimo kako ćemo da se kotiramo tamo, ozbiljna konkurencija. Pritom, oni imaju različite od naših festivala koje takođe pravimo, nemaju po kategorijama show dance, street dance, hip hop i tako dalje, nego imaju samo kao showcase i više idu po uzrastima. Dakle, imaju juniori, seniori, ali svi su zajedno. Dakle, nisu različite kategorije u jednom, nego su svi zajedno i onda onako to baš ozbiljna konkurencija.
To je odlično. Mislim, dobro, to je ne treba se teško je. Pa jeste. Jeste, ali je odlično zato što ima različitih stilova. Može da se vidi sve i svašta. Jeste, ali mislim da je to studijama jako težak zadatak. E, kako ocenjivati sad tako? Ako postoje potpuno dva različita stila, da li se gleda u svakom energija stilu možda maks, pa lupam ocena i ovdje je bila 9,70, pa u ovom stilu 9,65, kao ovo je lošije od ovog 9,70. Da se tako to gleda? Da, pa zapravo po ocenama. Sudije imaju 5 stavke po kojim ocenjuju. I sad, oni svaku grupu gledaju, imaju tehniku, kako izgleda koreografija, imaju muziku koja je određena, još dve stvari. Tako da, i oni po tome daju svoje ocene i to se na kraju skoro sabira i to je to, u suštini, po tome. Ali jeste zanimljivo, kako izabrati sad, to možda je malo i do nekog subjektivnog osjeća. E, to sam ti da kažem. Recimo ja, ti, naravno, svjetski instituti prešu sve moguće, sve živo, uglavnom prešu sve živo, ali nešto im je možda bliže i... Pa dobro, to je malo i do te neke interpretacije, kako to izgleda na sceni, kakvi su kostimi, sve se to ocenjuje. Pa da, sad. Energija je obavezna i energija u ovakvim situacijama je najbitnija nekad i publika kako odreaguje, ima i to. Pa ima i to, to je ta interpretacija, šta se to desi nešto na sceni? Šta oni prenesu? Koji je to emocija? Pa da, to je to što kažem, energija je meni sve najvažnije. Pa znaš, ja da sam sad u žiriju, da gledam, ako me neko potera da... Da džuskaš? Znaš, to već ima smisla, da gledam kao nešto mi nije mi baš... To već nećemo da damo neku ocenu, je li tako? A dobro, jeste, da. I ja volim kada gledam da mene nekako očara. Da, naravno. Da tu sad, koliko je koreografija, naravno, tačno su to jako bitno, tehnika, sve to jasno, ali to nešto, da mene to očara, da jako, to je to, to je to. Kao što je mene očara ovaj, ovaj zapravo teaser, možemo tako nazvati. Da, naravno, da, jeste. Za World Dance, gde su stvarno fenomenalne grupe, fenomenalni plesači. Koliko će ekipa biti, jel se to zna već sad ili se još uvijek prijavljuju? Ne, još uvijek se prijavljuje. Registracija je na World of Dance sajtu, tako da još uvijek su prijave u toku. Apelujemo da se svi prijavljuju, tako da, eto, bit će svakako da. Kako sam se ušinuo, mogla sam malo da mu ga dam da se prijavi. Ja, možda za sljedeće godine za World of Dance. Pa dobro, bit će prilike. Biće tu World of Dance, da ću biti ja sposoban. World of Dance će biti, a tebe ne. Ako ovako nastavi... Ako nastavi ovako, ko će ga znati? Ali da znate, eto, to 30. do tada da se pripremite, a gdje će da se održite, smo to rekli? E, nismo rekli, evo sad ćemo. Dakle, 30. novembar, World of Dance takmičenje u saradnji sa Asocijacijom modernih igrača i koreografa, sa Amikom. Dakle, mi smo se sad zajedno, tako je? Da se razumemo. Saradnja, apsolutno, u Domu kulture Studentski grad, na Novom Beogradu. Pa lepo. Tamo nam je bilo i prošle godine. I super je sala, odlično to sve izgleda. Jako smo zadovoljni, tako da smo i ovdje ove godine. Tako da, a sad, što se tiče seminara, trebalo je to nešto da bude u Una Saga Serbiki, ali postoji mogućnost da bude također u Domu kulture tog dana. Tako da svakako ćemo to već da objavimo i da kažemo na vreme, sve će biti. Apsolutno. Možemo da pogledamo tamo još jedan video da vidimo kako to izgledalo i kako to može da izgleda zapravo, da vidite o čemu se radi. Krene, ali bilo je jedno sporih koreografija. Kad je ubrzala, prijatelj, vr, kao. Da, kad je krenula da nam pokazuje, bilo je onako priča kao lagano, kao okej, kao kapiraš, kad je pustila muziku, boga mi, svi smo se malo zapitali. Puta 10. Da. On malo je ubrzala. Jasno. Ali tako i treba da bude, kažem. Jasno, naravno. Šta znači da dođe neko sve istudno i da tebi bude kao lagano? Da, naravno. A možda naučiš od nekog nešto novo. Tako da svaki put kad nešto ne znate, vi se zapravo pripremate za tako nešto teže i onda to znate i tako napred. Pa dobro, to jeste point nekog seminara da se tu edukuješ, da naučite nešto novo i nešto što ne znaš, a samim tim posle toga da stekneš i neku inspiraciju da sam radiš. Tako da je to apsolutno ovo. I radiš na sebi i kažeš, ovo nisam stigao, moram sledećeg godina. To je najvažnije. Pa jeste. Jeste. Ima tu naših drugara i prijatelja koji su već bili, je li tako, u LA-u, je li tako, na Vrlo Dancu. E, jeste, da. Prošlogodišnji pobednici Vrlo Dancu takmičenja ovde kod nas. Jeste. I Peđa nam je bio ovde u studiju, pričali smo baš o njegovoj grupi i nešto je malo spominjao kako je bio. Nismo puno to dužili, onako čisto smo malo pociskali. Nadamo se će i ove godine biti neka naša ekipa
A ko će nas predstavlja tamo u Americi? Znači to može da se desi, mislim? Pa naravno, da, u suštini trebalo bi da da. Ko bude ovogodišnji pobednik, trebalo bi da dobije poziv tamo da... Je dolazi iz regiona ili samo... Dolazi iz regiona, imamo dosta iz Makedonije. Prošle godine smo baš bilo dosta iz Makedonije, naprimer. Tako da, vidjet ćemo, borit ćemo se. Navijemo za naše. Normalno, navijemo za naše kogod bio. Navijemo za sve, ali vidjet ćemo. Svakako, to je jedno jako lepo iskustvo. Mislim da je njima bilo sjajno. Mislim, zaista samo tako nešto videti. Tolike igrače i tamo, mislim, zaista ne... Ne, sigurno, vidi, znaš što je, sanjaš jednog dana da nastupaš tako negde. Pa to je, ja sad gledam i onog, već sam kao... U mislima na podiju. Kad sam bio na MDF prvi put, pred ne znam koliko godina, dok sam još kretao, meni je to bilo fenomenalno. Zna to, ono, taj moment, pa onda kao oni ti izaberu da igraš s njima. Da. Ja kao pun sebe izlazim, kao znaš, pogledaj te. Jesu. Dobro, kad imaš taj osjećaj, da imam, šta sad? Ne, to je ono, samo jedva čekaš da taj naš instruktor radi radionicu, na kraju kao izabere timove koji će kao da igraju, za koje isplatuje da se odradi sve do kraja. Da. To je fenomenalno. Jeste, stvarno je to lepo, a zaista i ovo što se njima desilo da su otišali tu LA i da su videli sve te igrače i sve te grupe i sve te numere i sve te, pa mislim, ne znam, svu tu energiju koju su oni pokupili i doneli ovde, zaista mislim da je to fenomenalno stvar. I bit će fenomenalno i hvala ti što organizuješ tako neke velike stvari, što pričaš o tome i što širimo plesnu zajednicu. Hvala ti i nadam se ćemo opet dolaziti pa da pričamo kako je bilo. Kako je bilo, naravno, da, i naravno tamo da vidimo nešto, da dođete, da nas ispratite. Hoćem, barem ja hoću, to sigurno. Da, i seminar i takmičenje, bit će fenomenalno, stvarno će biti i mislim da onako... Uzdamo se tako da će biti sve sveće. Hvala ti puno. Idemo da pogledamo izraz, kako su oni to džuskali, kako su se izrazili plesno, pa se vraćamo u studiju. Nakon toga čini mi se do reklame, nema da brinite, tu smo. Kad se vratite, tu smo.